Građani Rusije nisu počeli rat, ali moramo jasno da kažemo da ga podržavaju, rekla je u ponedeljak uveče premijerka Finske Sanna Marin. Sankcije ruskim državljanima, a ne samo pojedincima iz rukovodstva u Moskvi, podržala je danska premijerka Mette Frederiksen, ali ne i nemački kancelar Olaf Scholz. Nije u redu da građani Rusije kao turisti idu u Evropsku uniju, u šengenski prostor i tamo se šetaju dok Rusija ubija ljude u Ukrajini, rekla je Sanna Marin u Oslu na samitu skandinavskih zemalja i Nemačke. Scholz je ostao pri svom protivljenju opštoj zabrani putovanja, navodeći da to može da pogodi ruske državljane koji beže od Putinovog režima. Naše odluke ne treba da im otežavaju put u slobodu, da napuste zemlju i sklone se od diktatora, rekao je nemački kancelar. Ovo je Putinov rat, a ne rat ruskog naroda, istakao je Scholz. Evropska unija je već uvela embargo pojedincima iz ruskog političkog i privrednog rukovodstva. Za proširenje zabrane putovanja na ostale građane prošle nedelje se izjasnila i premijerka Estonije Kaja Kallas. Premijerke Norveške i Danske traže da o sankcijama raspravlja samit Evropske unije. Neki Evropljani, a možda posebno Ukrajinci, misle da je čudno što ruski turisti uprkos ratu mogu u Evropsku uniju, rekla je Mette Frederiksen. Švedska premijerka Magdalena Andersson jasno je podržala predlog da se razgovara, ali je veoma malo rekla o svom stavu, isto kao i norveški premijer Jonas Gahr Støre. Scholz je posle razgovora u Oslu zajedno sa norveškim kolegama pogledao čuvene slike Edvarda Munka, Vrisak i Madonu, a potom su se brodom na električni pogon provozali fjordom. Za nemačkog kancelara je ovo bila prva zvanična poseta Norveškoj. Norveška je od sredine juna, kada je Rusija drastično smanjila izvoz, najvažniji isporučilac gasa u Nemačku. Veoma se radujem što Nemačka i Evropa u Norveškoj imaju sigurnog, demokratskog i pouzdanog partnera za snabdevanje, rekao je Scholz. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.